Polako se stanje u našoj zemlji vraća u neki redovni tok uz fizičko distanciranje i nošenje zaštitne opreme. Međutim, dosta se govorilo o otvaranju tržnih centara, koliko će to biti bezbedno i da li će moći u njima da se drži sve pod kontrolom. Idemo do Milane Kadrić. Milana, koji su uslovi postavljeni pred tržne centre da bi mogli da se otvore? U suštini to su isti uslovi kao što važe i za ugostiteljske objekte, za ponašanje na pijacama, govorili smo o najlon pijaci, s tim što jedan uslov razlikuje od ovih drugih objekata, a to je zabrana korišćenja centralne klime u tržnim centrima. Evo, imate prilike da vidite tržni centar Merkator, koji će do daljnjeg biti zatvoren. U njemu su samo otvoreni, dakle, hipermarket i ovi spoljni, hajde tako da kažem, objekti, uključujući apoteku i koje su već tu još prodavnice. Što se tiče ovog tržnog centra koji je preko puta Merkatora promenade, promenada će biti otvorena, kako su nam i saopštili iz uprave tog tržnog centra, naredne nedelje, ali u promenadi su i tokom pandemije virusa COVID-19 radio je hipermarket, tako da je on i dalje jedini otvoren i još neke od drogerija u tom tržnom centru. Što se tiče ostalih tržnih centara, u Novom Sadu otvoren je tržni centar Big, takođe slična situacija je kao i u Merkatoru, dakle te prodavnice koje su sa, hajde tako da kažem, spoljne strane će biti otvorene i jedini zapravo tržni centar koji je otvoren u potpunosti i taj unutrašnji objekat u Novom Sadu jeste Bazar. Dakle, sledeće nedelje bi trebalo da svi tržni centri polako počnu sa svojim radom. Ono što su propisane mere prevencije za tržne centre, dakle, jeste da radnici u njima obavezno moraju da nose zaštitne maske, vizire i rukavice, a posetioci tržnih centara njima je preporučeno da dolaze sa tom zaštitnom opremom. Tu sad nije do kraja rešeno zapravo pitanje šta u slučajevima tržnih centara, jel da, gde se nalaze prodavnice sa odećom, kako će se ta odeća dezinfikovati, da li će se dezinfikovati s obzirom na to da su nam stručnjaci skretali pažnju da mi našu garderobu, jel da, koju svakodnevno nosimo, bismo trebali obavezno da dezinfikujemo. Biće tu još niz pitanja kada počnu tržni centri sa radom, a što se tiče prevencije, pratit ćemo naravno, izveštavat ćemo šta kaže i struka, ali šta kažu i sa lica terena, prodavci i uopšte ljudi koji rade u tržnim centrima. Dakle, jedina razlika će biti što u tržnim centrima neće do daljnjeg moći da rade centralne klime. Najavili su naši meteorolozi da će eto do ponedeljka biti zaista visoke temperature, do tada neće većina tržnih centara raditi, ali vidjet ćemo eto od sledeće nedelje kako će to izgledati. Mi ćemo se uključivati, a evo, mi smo vam preneli ove četiri priče iz Novog Sada, nadam se su bile korisne i zanimljive i eto, koristite, dakle, sve propisane mere prevencije, brinite o svom zdravlju, izuzetno je važno da nastavimo i dalje da budemo disciplinovani.